Jubilarni peti porodični dan zdravlja i bezbednosti kompanije Tigar Tires beleži rekordnu posećenost. Procenjuje se da je oko 8000 ljudi učestvovalo na ovogodišnjoj manifestaciji, čiji je cilj unapređenje zdravstvene, bezbednostne, saobraćajne i ekološke kulture. Volim ovu verziju kada organizujemo manifestaciju napolju, van kapije fabrike. Kada vidim ove ljude koji šetaju okolo, koji vole i žive ovaj event, ja sam zaista zadovoljna. Bezbednost se ne počinje kada uđete u fabriku i kada izađete iz nje. Naša ideja i namera da promovišemo sve vreme bezbednost i na svakom mestu. I ove godine građani su, koračajući stazom šetnje dobrote, obezbedili više od 1.000.000 dinara koje će kompanija donirati gradu. Bila sam i prošle godine i mislim da je ovo super da se prošetamo i da vidimo okolinu. Vrlo zabavno i primenljivo za sve generacije, tako da sam uživala u tome. Baš je lep dan, puno kupi celu porodicu. Mislim da je to šetnje koje bi trebalo da postoji svaki dan. Sredstva su ove godine namenjena rekonstrukciji teretane na otvorenom koja se nalazi pored saobraćajnog poligona. I kao što znate, to je samo jedan vid saradnje sa gradom Pirotom, sarađujemo sa svim školama u Pirotu, sa zdravstvom, školstvom, sa gradom. Imamo projekte iz oblasti bezbednosti takođe i mogu da vam najavim da ćemo u oktobru imati otvaranje novog semafora trećeg po redu u centru grada sa kojim računamo da ćemo podići nivo bezbednosti u saobraćaju u gradu. Za posetioce je organizovano 20 različitih sadržaja za sve uzraste. Slikala sam se, vozila sam automobil, bila sam u simulaciji firme i crta, mnogo mi je zabavno. Ja sam pritisak u šećerce, sad i u redu. Odlično, tako i treba da bude zanimacija za sve i još da se nauči ono o bezbednosti, što i jeste cilj ovog. Posetioci su mogli da vide izložbu dečjih crteža, ali i izložbu fotografija zaposlenih o zdravom načinu života. Škole su predstavile projekte za koje je glasanje u toku, a realizaciju projekta sa najviše glasova finansiraće Tigar Tires. Posetioce je o zdravom načinu života savjetovao i Saša Plećević, doktor Filgut. Ja sam zajedno ovdje došao sa Unikom osiguranjem i mi smo na istoj misiji. Mi edukujemo ljude kako da sačuvaju, naprede svoje zdravlje, ali edukujemo i decu. Za bezbedne uslove rada i obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad zaposlenih, kompanija je ove godine izdvojila 1.000.000 evra. Na unapređenju bezbednosti radi se konstantno. Smanjili smo broj incidenata, prepolovili smo u stvari broj incidenata u fabrici, broj povreda u fabrici. Isto tako smo povećali broj korespondenata za bezbednost, to su operateri koji su pored svog redovnog posla zaduženi za bezbednost i sad ih imamo 200. Pa mi u kompaniji obučavamo naše zaposlene i podižemo svest o ekologiji. Učimo ih kako da razvrstavaju otpad, kako da manje koristimo električnu energiju i ostale resurse. Podrška ovoj manifestaciji i ovoj kompaniji i od Ministarstva rada. Tigar Tires ove godine dobio i nagradu bezbednosti zdravlja na radu od Ministarstva za rad, zato mi je naravno još draže što sam danas ovde i nadam se da će oni ulagati još više i polagati još više pažnje na bezbednosti zdravlja svojih zaposlenih, njihovih porodica i građana Pirota. Oni su danas rekli da je plan da već od naredne godine ulože 37,5 miliona evra, što je naravno ogromna investicija i za Srbiju, a i za Pirot, da će u narednom periodu zaposliti oko 200 ljudi, što je naravno za ovaj kraj vrlo značajno. I mi smo tu kao Ministarstvo za rad da im pomognemo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić se na otvaranju manifestacije zahvalio kompaniji što organizuje ovakav događaj i promoviše bezbednost i zdrav način života. Također se zahvaljujem mnogo kompaniji na učešću u svim drugim gradskim manifestacijama i na delu dobrotvornog, odnosno onoga što pomažu institucijama kao što su škole, vrtići, odnosno uvek kada se mi kao grad obratimo njima, spremni su da pomognu. Tigar Tires organizovao je ovu manifestaciju u saradnji sa brojnim partnerima. Svoj štand imali su i Agencija za bezbednost saobraćaja, Pirotska gradska uprava i mnogi drugi. Ovogodišnjoj manifestaciji prethodilo je trodnevno zagrevanje, kao i konferencija Zdravi ljudi, zdrave mašine.